I pozdrav ljudi moji, dobrodošli na kanal Ligi Bro. Danas igramo trke u igrici GTA 5 online. Nadam se da ćete uživati, ovo će biti jako zanimljivo. Ove stunt jump trke su stvarno sjajne, a pogotovo sa ovim ugrađenim motorima koje ćete vidjeti sada na automobilima. Nadam se da će vam se dopasti ovaj novi video. Tražili ste trke online i evo sada konačno prilike da se zajedno družimo u njima. Ne znam kakav ću to plasman napraviti, ali potrudit ću se makar da budem u top 5, tako ništa. Ajde da vidimo. Kreće akcija. Krenuo sam kao treći, ali vidjet ćemo kako će se sve završiti. Loše sam sada ovdje zaglavio, još su me i dodatno razlupali. Totalni haos, ljudi, na samom početku, padam na 13. mjesto. I nikako da se popravi situacija. Malo se sada nešto izvuklo, ali i dalje je ovo sve jako loše. 12. pozicija, ovdje mi treba busta. Dobro sam uskočio, nisu daleko ovi drugi toliko od mene, tako da i dalje imam šanse da se borim za bolji plasman. Ova je trka inače sjajna, samo što postoje problemi, ljudi, sa ovakvim na početku haosom kada se desi kao što se desio meni. Posle toga teško više možete da stignete protivnike. Sada mi je opet napravio potpuni haos i upropastio me tip koga sam zakačio i sada već gubi mi ovo što sam napravio. Sada se treba vratiti, a bit će jako teško. I dalje 12. pozicija, nažalost. Ali potrudit ću se da to nekako makar malo popravim. 10. Sad ide taj pad. Idemo lagano. Teško da ću uspjeti, teško da ću uspjeti i u top 10. Ali ajde, nema predaje, nema povlačenja, nema predaje kad sam već krenuo. I da snimam, neću prekidati, ljudi, idemo sa ovakvom trkom kakva jeste. Pa ćemo se popraviti u nekom drugom videu, nema veze. Bitno je da uživate u trci, da se malo upoznate sa ovim stunt jump trkama, nadam se da vam se dopada. Ako vam se dopada, ostavite neki pozitivan komentar. Ukoliko želite neku drugu trku, ostavite koju bi to trku željeli da gledate. Ili bilo šta drugo da radimo u igrici GTA 5 online. Sada umalo da izletim. Srećom sam se izvukao nekako, ali sada ponovo gubim čak i tu 10. poziciju. Sada šta će se desiti? I dalje ne mogu da se koristim ovim boostom raketnim, ali evo sada prilike za tako nešto. Ajde da vidim. Ovdje su dva automobila ispred mene. Prilika da konačno dođem do nekog boljeg plasmana, ali sada sam se razlupao bespotrebno. Ipak ispravljam na kraju čitavu situaciju. Ajmo sada. Kako me je zakačio lik, da li je realno. Izgubit ću i ovu 11. poziciju ovim tempom, ljudi, i ovo ništa sada ne valja. Ovo sada ništa ne valja, ali dobro, ajde, imamo još jedan krug. Ide gas. Ide gas, počeli su i oni malo da prave greške, ali ovaj se vrlo brzo ispravio. Ipak mogu, ipak imam i dalje šanse, makar da se probijem koliko u top 10, ako ništa. Da makar malo popravim ovu čitavu situaciju koja ni malo nije bila dobra. Dosta je bilo i mojih grešaka, ali šta da se radi.
Dobra je trka, nisam toliko imao loših momenata, bilo je tu i dobrih situacija. Tako da neću da se žalim, ako ništa makar je zabavno i uzbudljivo. Nije baš toliko ni zabavno svaki put biti prvi, ljudi. Ljepše je kada jurite stalno nekoga, kada jurite neki rezultat. Sada sam konstantno u borbi za... Sada sam lika, ljudi, rasturio. Izbacili smo ga bukvalno potpuno iz staze. Razbio se. Znači ja mislim da je ostao potpuno u haosu. Idemo sada da vidimo šta će se sada desiti. A, dobro sam se prizemljio, mislim da sigurno sada prelazim na 9. 8. čak poziciju, dobro je. Dobro je, ljudi, nije loše, sada je već mnogo bolja situacija. Još jedno auto smo pretekli. Šta im se tačno dešava, ne znam, ali dobro je, nije loše. Kako je moglo biti? Na kraju ipak makar malo bolji plasman. Mada nisam očekivao da ću ovako da završim, mislio sam da će biti puno, puno bolje, ali dobro. Svašta se dešava u ovim trkama, ljudi. Nikad ne možete da znate šta vas očekuje. Toliko sam blizu ostalima, ali i opet toliko daleko s druge strane. Nažalost. Dva su automobila sada ovdje ispred mene, ali već ovako privodimo kraj u ovu trku. Tako da nisam siguran, jedino ako pogriješi neko sada, ako se ovdje zakucaju, dobit ću šansu. U početku sam griješio, ljudi, to me je koštalo, a moglo je to puno bolje. Nažalost, ipak je sada pitanje kako će se ovo završiti. Treći krug ide. Možda se malo popravi situacija u trećem krugu. Kako sam sada pogriješio, srećom odmah sam se vratio i ispravio, to je dobro. Vozim se sada dobro i niko me ne stiže od protivnika. Pokušavam što više da iskoristim taj boost, ali nimalo nije lako, ljudi. Sada mi je važno i da se dobro prizemljim. Dobro je prošlo. Treba mi hitno taj boost da pristignem protivnike. Umalo, umalo da pogriješim, ali izvukao sam se još jednom. I dalje mislim da ima nade za još malo bolji makar plasman. Nisu oni toliko daleko. Ajmo sad gas, ajmo gas, može to da se izgura. Sad će biti zeznuto. Sad je bitno da se lijepo prizemljim. Sada treba pohitno taj boost. Volio bih sada da pogriješi neko, sada mi je bitna njihova greška više nego ikad. Ali niko nikako da se prevrne, nikako nešto da se dogodi unutar ovih krugova. Umalo meni da se desi ono što sam njima priželjkivao, ali i dalje se ne predajem, makar vozim bez većih grešaka, već dobar dio trke, ljudi. Ajmo sad, ide gas. Ide gas, ide gas, ide gas, moramo ih pristići. Hoće li konačno neko da pogriješi, da li je moguće da nikako neće da naprave apsolutno ni jednu grešku. Sedmi sam, ljudi, sedmi sam, neko je leptao, bit će da je izginuo, da je izletio sa staze. Obično oni koji jure neki dobar plasman, a kada izlete sa staze, napuste demonstrativno.
trku na kraju. Spetljao sam se, ali sam dobro prošao, ipak kako je moglo. I dalje ta sedma pozicija, nikako da se završi nešto malo bolje, makar top 5 kako sam očekivao, ipak ništa od toga, to mogu sada da sanjam. Već polako svi završavaju, gotovo top 5 je već odrađeno, ništa od toga. I evo me na sedmoj poziciji na kraju ove trke, ljudi. Vidjeli ste kako je prošla ova trka za mene. Nadam se da vam se video dopao, ukoliko jeste, obavezno ostavite taj like, share, komentar i subscribe, naravno, ukoliko želite određenu neku trku, pišite u komentaru, ili ako želite da igram nešto drugo u igrici GTA 5 Online. Do sljedećeg videa, ljudi, veliki pozdrav, mi se vidimo sutra, a do tada, ljubi vas brat sve, samo jako.